Da li ste nekada dobili više nego što ste zaslužili ili zaradili? Ili da li ste dobili nešto, na primjer novac, neki poklon, možda čak i auto, a uopšte se niste ni očekivali ni nadali tome? Dobiti više nego što zaslužujemo, da li je to moguće danas? Čak i kad nam se nudi nešto besplatno i kaže ovo je poklon, mi uvek nekako gledamo sa sumnjom, jer znamo da postoji izreka danas nema ništa besplatno. Uvek će na kraju doći neka naplata. Pitamo se, da li možemo dobiti više nego što zaslužujemo? Odgovor nećemo potražiti u medijima, u nekim vestima, u štampi, možda u knjigama, nekim seminarskim radovima ili nekim političkim ponudama. Potražit ćemo u jednoj pesmi koja je napisana 1000 godina pre Hrista, to znači sada već preko 3000 godina. Pisac ove pesme je car David, koji je tada, kada je napisao u pesmu, imao negde oko 78 godina, dakle stariji čovek. Video je u svom životu tragedije, video je mnoga i doživio mnoga razočarenja, ali takođe je imao priliku da kroz svoj život upozna Boga. Dobrog pastira koji svoje deci daje više nego što se zaslužuju. Naslov ove pesme je Dobri pastir. David je još kao dečak bio pastir i imao iskustva u toj službi, u tom poslu. Poznavao je kako treba raditi sa ovcama i šta znači biti dobar pastir. Šta znači dobra paša i kako pronaći izvor vode, tamo gde nema puno izvora. U to vreme ovce su bile jedna od glavnih privrednih grana. I stada su brojala ne samo stotine, nego i na hiljade ovaca. Ogromna stada. Oblasti za ispašu ovaca, znači tamo gde je trava zelena, u Izraelu uglavnom su bila suva i smeđe boje. I ovce se trebalo voditi malo dalje od grada. Oko grada su bila poljoprivredna dobra, odnosno atari. Ali malo dalje su bile ispaše. I tako je moralo se ići dalje. U tim predelima ne samo da su bile ispaše suve, u stvari dosta je bilo kamenja i trava smeđe boje, a ne zelene, bilo je i jako kršovito, stenovito. Tako da i same ovce koje su bile veoma zdrave i snažne u svojim nogama, vrlo često su padale sa visine i tako poginule. Ovo tlo je predeo gde ima malo trave za ispašu ovaca. To znači da su se ovce morale neprestano kretati. Nije kao kad mi zamislimo neku ispašu, a ono puno trave i ovce stoje na jednom mestu, malo se pomeraju, tu celi dan provedu. Nego su morale stalno biti u pokretu. Nešto malo nađu, ali moraju i dalje da idu. I da idu stalno, da su u pokretu, da nađu eto, dovoljno neke tako poluzelene, polusuve trave. Neprestano su se premeštali s jednog mesta na drugo. A i to malo trave što su pronašli da jedu, često je bila suva i smeđa, isušena pustinskim suncem. Zbog toga pastir svaki put mora da odabere drugu rutu, drugi put. Jer ako bi se vraćao istim putem, onda bi i to malo suve neke trave sa malo nekih hranljivosti bilo izgaženo. I zato se uvek išlo drugim putem. I stalno su bili u pokretu, tragajući za zelenom travom, za hranom. Ovce takođe treba napojiti, najmanje jednom dnevno. A tamo nije bilo puno izvora sa vodom.
Dakle, pastir je trebalo da pronađe izvor, da zna izvore, a nije imao navigaciju. I kada je napojio stado, onda je morao da vodi računa da ih ne vodi istim stazama, kao i prethodnih dana, da nađe nešto malo trave i da nađe novi izvor za sledeći dan. Dakle, veoma kompleksan posao koji bi pastir trebao da zna da radi. Zašto je car David napisao psalam 23? On je želeo da ljudi verom prihvate da je Gospod uvek prisutan u njihovim životima i da su sami ljudi ti koji izoluju Boga i svoj život. Dakle, to je jedna skraćena verzija opisa zašto je napisao ovaj psalam. A dozvolite sada da ga i pročitamo. To je pesma napisana u psalmu pod brojem 23 i glasi: Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. Na zelenoj paši pase me, vodi me na tihu vodu. Dušu moju oporavlja, vodi me stazama pravednim, imena radi svojega. Da pođem i dolinom sena smrtnoga, neću se bojati zla, jer si ti sa mnom, štab tvoj i palica tvoja teši me. Postavio si predamnom trpezu na vidiku neprijateljima mojim, namazio si ulje glavu moju i čaša je moja preopuna. Da, dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane života mojega i ja ću nastavati u domu Gospodnjem za dugo. Lepa jedna pesma, napisana pre 3000 godina. Koja je poruka, šta je suština, šta je srž ove pesme? Idemo redom i izvršimo neku egzegezu. Počinje: Gospod je pastir moj. U toj izjavi sam pisac pokazuje da on ima odnos sa pastirom. Pastir poznaje ovce i sve ovce poznaju pastira. Dakle, postoji odnos. Vi znate da pastir kao razumno biće u odnosu na ovce zna svaku ovcu, pa daje čak i ime, što za nas koji nismo u tom poslu je uvek čudno. Kako je moguće? Ja sam razgovarao sa pastirima koji su brojali stado od stotinjak ovaca, pa sam se čudio. A ovde je u pitanju i veliko stado od možda i po 1000. I pastir sve pozna i prepoznaje. Dakle, pisac ove pesme počinje i kaže da postoji bliski odnos između pastira i ovaca. Postoji bliski odnos između mene i moga Gospoda koji je moj pastir. Ništa mi neće nedostajati. Ova izjava je jako važna, ne samo ono vreme, nego uvek i danas. Zamislite kad vas neko pita kako si, odlično, ništa mi nedostaje, sve imam. To je velika izjava, ali osjećamo puninu tu. Dakle, u ovoj pesmi pisac kaže: moje potrebe su zadovoljene. Potrebe. Na zelenoj paši pase me. Zelena paša, mi znamo da tada nisu pile ispaše zelene boje, kad nije bilo dovoljno vode. Bile su smeđe, ali on je oduševljen što i to ima. I onda kaže metaforički: na zelenoj paši pase me. To znači imam odmor, imam sigurnost, ja sam bezbrižan. Odmara me od stalnog putovanja. Znači, razumimo taj kontekst. Oni su stalno, ovce su non stop išle, pasu i samo idu, i pasu i idu. I stalno se traga za njom, jer malo ima. I on kaže: ja imam odmor. On se brine za mene. A odmor je upravo u toj sigurnosti da postoji zelena paša i da će je biti. A o tome se brine moj pastir. Vodi me na tihu vodu. Voda, osveženje. Trebamo vodu. Ja sam iskusio i doživeo pustinju, koja je
u hladu plus 50 stepeni, u Sudanu, severnom, išao sam prema granici Egipta. Znači, prava peščana pustinja, pesak. I video sam i tamo stada. Pitao sam se šta oni mogu da jedu tu. Ali sam ih video, koze. I kako je to velika radost kada se naiđe na vodu. I naišao sam tada na vodu, samo sam ja bio u jednom Land Roveru, odnosno u ovaj kruz Toyota sa klimom, nisam se mučio. A šofer je bio domaći čovjek koji je znao put. A put vam je širok koliko i dugačak, jer nema puta, to je sve pesak. I odjednom smo videli u daljini izvor i tu su bile koze i nomadi. I to je velika stvar, voda. Znate i sami kad je vrućina koliko je bitno imati vode. I zato pisac kaže, vodi me na tihu vodu. To znači, ne onu bujicu od koje možda bi se i uplašio da će me kao tsunami pregaziti, nego na tihu vodu, dakle, osveženje. Dušu moju oporavlja, to znači isceljenje. On brine o meni, zato što na tom putu se dogode i povrede. I verovatno ima opci koje, eto, tamo na neki kamen se okliznu, povrede nogu. Pastir je tu koji je i lekar, i veterinar. I zato pisac kaže, dušu moju oporavlja, ne samo fizički, nego i psihički, obnavlja me, isceljenje. I vodi me stazama pravednim. Dakle, on je moj vođa, vođstvo. Stazama koje su važne i bitne. Metaforički ovde on objašnjava kako su oni išli da traže hranu. I nije bilo lako, ali on brine o meni i o mojoj duši i o mom mentalnom zdravlju. Dakle, on je moj vođa. I onda pisac kaže u pesmi, zašto to? Imena radi svog. To je svrha. Ne zato da bi ja kazao, ja sam nešto posebno u Božjim očima, on mene voli. I ja, znate, ja samo kad kažem, Bog kao mađioničar sve uradi. Znači, ne radi mene, nego imena radi svog, da se Bog proslavi. Čujem vrlo često ljudi kažu, zašto Bog ne učini neka čuda i danas, kao što čitamo, u prošlosti je bilo mnogo više toga, naročito kad se čita Biblija, Evanđelje. Pa, čini mi se da kad bi se dogodilo čudo, ljudi odmah naučno objasne kako se to dogodilo. I izgubi se moć i prisutnost Božja u tom čudu. A Bog kaže, on će učiniti čudo, ali ne da se slavi Bog, nego njegovo ime kao stvoritelj. Dakle, pisac ovde ističe da ovo što pastir radi sa stadom jeste da se proslavi njegovo ime. To je svrha. I onda nastavlja. Da pođem i dolinom sena smrtnoga, a znači doći će trenutak probe. Doći će dolina, u dolinu su uvek nekad hajduci napadali, oni se sakriju vrliti i onda kad dođeš baš u dolinu, levoj desnoj su planine brda, oni se stuštaju dole i napadaju neprijatelji. Dakle, dolina sena smrtnoga. Kad dođemo u situaciju da imamo probleme, da bolesti naiđu, pandemija, nije lako, razgovaram ja s ljudima, slušam njihove priče, bolesni su, ova bolest iscrpljuje, ne mogu da jedu, gube apetit, napada organe, nije lako. I da pođemo i tom dolinom sena smrtnoga, bolova i poteškoća, to je proba. Šta onda on kaže? Neću se bojati zla. Strah, jutro sam napomenuo, je izraz nemoći, bespomoćnosti. Tada dolazi strah. Ako se tim strahom ne zna rukovoditi, onda se upada u depresiju. Neću se bojati zla je stav koji zauzimamo kada smo u dolini iskušenja, probe i poteškoća. Stav koji zauzimamo, nećemo se bojati zla, nećemo se bojati izazova, dakle imamo zaštitu, to je reč, zaštita. Šta nam to pruža? To nam pruža onda da imamo sigurnost. A sigurnost imamo upravo u toj nadi u našeg pastira
koji zna pašu, koji zna gde je voda, koji zna gde je zaklon. Ja sam imao šofera u Sudanu koji je znao puteve. Da sam se ja tamo našao sam, nekako, ne bi uopšte znao da li pravo, levo i desno. Nema puta. Za mene je sve jednako, a on zna gde treba da ide. I doveo na pravo mesto. Dakle, pastir, naš Gospod, zna i zato neću se bojati. A taj stav da se ne bojimo, to ne znači da smo ludi, neinformisani. Znamo, imamo informaciju, svesni smo težine problema, svesni smo izazova bolesti koja je opaka, ali znamo da je dobri pastir, naš Gospod, sa nama. To je ta zaštita. I onda pisac dodaje, jer si ti sa mnom, ne samo da znamo i ne samo da nemamo strah, da se ne bojimo, nego imamo sigurnost, jer si ti sa mnom, a to znači odanost. Imamo saputnika kada je put usamljen. Imamo nekoga koji je sa mnom, stalno, dan i noć, 24/7. I onda se dodaje štap tvoj i palica tvoja, teši me. A znači imamo i neku sigurnost, nije samo veruj, nadaj se. Imamo i neku sigurnost. U čemu je sigurnost? Štap i palica. Štap u ono vreme, čitajući svetopismo, znamo, u ta drevna vremena je bio veoma važan da u tim krajevima, kao i Mojsije, pa i drugi pastiri, i drugi ljudi su uvijek imali štap, da time oni sebi raskrče put, da se odbrane od zmije, od nekih nepoželjnih zverki koje naiđu. Štap je neka sigurnost bila. Štap, Bog je rekao Mojsiju, uzmi štap i udari po vodi. Štap je iskustvo i Mojsije imao 15 velikih iskustava upravo koristeći taj štap. Štap u našem životu je naše iskustvo. Ne zaboravimo. Ne zaboravi, piše u Svetom pismu, da se sećaš. Ne zaboravimo iskustva koje smo stekli sa Bogom u prošlosti. Pa kad naiđemo i kada smo u dolini, čak i sena smrtnoga, setimo se šta je Bog učinio nama ili nekom drugom. To su iskustva. A kaže, štap i palica tvoja. A palica to znači da je on vladar i da smo mi njegova deca, sinovi i kćeri, princevi, princeze. To znači on brine o nama, on nas neće zaboraviti, on neće svoju decu zaboraviti. On ima palicu, on je vladar, on zna situaciju i vlada situacijom. Dakle, štap tvoj i palica tvoje teši me je naše iskustvo. Postavio si predamnom trpezu na vidiku neprijatelja mojim. Znate, on kad opisuje do ispašu i kad tu nema dovoljno hrane, on kaže, a ti si postavio veliku trpezu predamnom. To znači dovoljno hrane ima. I to ne samo za mene, nego da vide moji neprijatelji. To znači, Bože, ti si me blagoslovio. Ti si mi pomogao i osjećam se dobro. To je ta nada. Imamo nadu koju nam je Gospod dao. Namazao si uljem glavu moju. To je posvećenje. I to je simbol, način kako su nekada ljudi radili. Pomažu glavu uljem, znači posvećenje. Odanost i lojalnosti prema nekome ili nečemu, zavet. Danas vidite, ljudi stave ruku na srce, zakletvu daju kad polažu zakletvu ili u vojsci ili u skupštini, u parlamentu. Dakle, oni neki znak pokažu ili ruku na srce i daju zakletvu. U to vreme je bilo posvećenje, znači lojalnosti i odanosti. I onda namazu si uljem glavu moju, posvećen sam ja, Bože, tebi i ti si odan meni. I onda kaže, i čaša je moja prepuna. Znate kako je važno imati punu čašu. Mi danas možda drugi izraz imamo. Danas se kaže u našoj kulturi, idem da jedem velikom kašikom. Jeste čuli za to? Velika kašika znači svadba, proslava, neka slava. To znači bit će puno hrane, velikom kašikom. U ono vreme se kazalo kao izraz bogatstva i izobilja, pune trpeze, jeste čaša je preopuna. Dakle, postoji izobilja, dovoljno. I onda završava ovu pesmu sa rečenicom da, znači sigurnost, dobrota i milost tvoja
pratit će me u sve dane života mog. Završava sa rečima blagoslova. Dobrota i milost tvoja pratit će me u sve dane života mog. Znači do kraja života. Eto, to je analiza ovog psalma 23. pod nazivom Dobri pastir. David je znao da je Bog ispod njega, na zelenim pašnjacima, pored njega, kraj mirnih voda, pred njim za stolom, iza njega da ga je obgrlio dobrotom i milošću i izvan njega, pripremajući nebeski dom i sve vreme s njim kao dobri pastir. Jeste razumeli? Svugde oko njega, i ispod i gore, i sa strane, i iza i napred, i obrlio ga dobrotom i milošću. Znate, za Davida kao pisao ove pesme, ovo je bilo jako važno. Jer ne zaboravimo, David je bio veliki čovek, ali bio je i veliki grešnik. David je ubio čoveka, bio preljubičinac, prekršio sve zakone i pravila, kodeks u hramu, kada je uzeo posuđe koje je bilo zabranjeno. Bio je veoma ponosan i on se borio sa time. I kao onaj koji zna i koji ima iskustvo sa Bogom, on piše ovu pesmu. I on zatvara 23. psalam moćnim krešendom, muzički rečeno, vere, kada izjavljuje i prebivaću za uvek u domu Gospodnjem. Postoji nešto magnetno kada govorimo o domu. Uvek nas vuče nazad. Idete u goste, prelepo je, divno je, ali nekako dođe moment da se vratimo kući, našem slatkom domu i mom krevetu. Nekako to je magnetno, vuče vas. A lepo vam je, nemate vi primedbe, svugde je fino, pa čak može biti luksuzni hotelski smeštaj, ali nešto vam od jedanputa ni taj luksuzni hotelski smeštaj ne odgovara kao vaš dom i vaš krevet. Možda ste bili na fakultetu ili u internatu, u srednjoj školi, u studentskom domu, sa nekim u sobi, jako mi je lep drug, drugarica, prijatelji, ali neuredan je taj vaš drugar u sobi, cimer. Neuredan, nikakav. I onda vam to smeta, ne tušira se, znoja. Nedostaje vam sopstvena soba, uredna i organizovana. Dakle, dom, taj dom, slatki dom. Ako biste mogli da tražite od Boga jedno, šta biste zatražili? David nam govori šta bi pitao Boga i šta bi zatražio. I on kaže, žudim da prebivam u domu Božjem. David ne želi da ćaska uz šolju kafe u nekom kafiću i da bude s Bogom i bilo bi mi lepo. Ušto sam imao divno veče zajedno sa Bogom. Ne, on želi da se preseli kod Boga, da bude kod njega. I to za uvek. Ne traži privremeni boravak, neki zelenu kartu sa radnom dozvolom, za jedno vreme samo. Ne, on traži da bude tamo i to doživotno, da bude državljanin te države i da ima dom kod Gospoda. I to je tražio i to je želeo. Boži dom nije nešto što zaslužujemo. Mi to ne zaslužujemo po nikakvim pravnim aktom, nasleđem i nekim zakonom. Naprotiv, nismo ni dobrodošli jer naš način života ne odgovara kodeksu života u domu Gospodnjem, u njegovoj državi. Mi to ne zaslužujemo. Ali on to nama daje i to nam daje besplatno. I zato ga prihvatite Boga celim srcem, jer ovo je dar od neprocenjive vrednosti i pokazuje koliko smo dragoceni i neprocenjivi nebeskom darodavcu. On nam daje više nego što zaslužujemo. Amin.